Zima donosi određena pravila funkcionisanja u gradskoj sredini. U slučaju snega i snežnih padovina, gradskom odlukom o komunalnom redu precizirano je šta treba uraditi i u kom roku. Poštovanje ove odluke kontroliše komunalna policija. Načelnica odeljenja komunalne policije Milica Petković kaže da je sneg koji je padao za vikend bio prilika da se pripreme za predstojeću zimu. Moram da istaknem da, zahvaljujući odličnoj saradnji s našim odsekom za vanredne situacije, i ovog puta smo po nalogu Ministarstva unutrašnjih poslova, njihovog odeljenja za vanredne situacije, a na osnovu dopisa Republičkog hidrometeorološkog zavoda, upozoreni na vreme, i svaki put je to zaista na vreme, da ne bude sneg i iznenađenje negde u decembru. I imali smo vremena i da obiđemo centralne gradske ulice, prigradska naselja, da koliko god možemo skrenemo pažnju na važnost uklanjanja snega. Građani koji su vlasnici i korisnici stambenog i poslovnog prostora imaju obavezu da očiste sneg ispred svojih kuća i lokala, i to tako što će praviti gomile, ukloniti ih do kolovoza, a dalje će to očistiti javno komunalno preduzeće Vidrak. Mi smo, kao i prethodne godine i prethodnih svih godina zapravo, najpre krenuli sa upozorenjem i podsjećanjem građana na obavezu uklanjanja snega ispred svojih prostora. Sa prvim padavinama, mi smo sad imali kao test, probu, negde 1., 2. i 3. decembra, mislim da su se odazvali, da su shvatili koliko je to važno pre svega za njih same, neće doći ni do povređivanja ni njih, niti ostalih sugrađana, i uvek je to prvi neki korak kad je komunalna policija u pitanju, dakle da ih upozorimo, skrenemo pažnju šta je ono što grad očekuje po odluci o komunalnom redu, a nakon toga neminovno idu i kazne. Moram priznati da ni prošle, a ni ove godine ćemo zapravo videti, nije to u velikoj meri da dovedemo do toga da baš budu kažnjavani, negde se to poštuje, s tim što stvarno ulažemo krajnje napore da stalno budemo prisutni i da stalno pominjemo na tu obavezu. Isto pravilo kako je predviđeno gradskom odlukom važi i za ledenice. Opet je tu na vlasnicima i stambenih i poslovnih objekata da sami uklone, ukoliko je to nemoguće, onda su dužni da postave upozorenje na opasnost od pada ledenica. Načelnica ističe da ista pravila važi i za javne ustanove i preduzeća koja, kako napominje, ne mogu biti pošteđena. Volela bih zaista da naglasim posebno da ova odluka odnosi se ne samo na građane, nego i na javna preduzeća i ustanove. Dakle, i oni su u obavezi da uklanjaju sneg ispred svojih objekata. Za čišćenje ulica i puteva zadužena su preduzeća koja dobiju posao održavanja puteva od grada. Što se tiče trotoara i drugih javnih površina, taj posao obavlja javno komunalno preduzeće Vidrak. Mi smo zaduženi za izlaske na pešačke prelaze, za stepeništa, za mostove, trotoare tamo gde nema direktnog korisnika kao što su vlasnici lokala da bi oni to očistili. Znači, ovo ostalo čistimo mi. U poslednje vreme nam se to dešava da uvek za vikend, kad mi nismo aktivni 100%, pada snijeg, tako se i ovoga puta desilo, ali smo znali za to i imali smo ekipu u gradu koja je bila spremna da reaguje i reagovali smo. Prilično smo opremljeni sada sa mašinama, dve mašine idu i jedan metar trotoara očiste od snijega. Tako da smo, jeste bio mokar snijeg i lepio se, ali smo čistili. U Vidraku ističu da za razliku od prethodnih godina sada raspolažu sa opremom zahvaljujući koje efikasnije i brže mogu obaviti posao, ali da ipak ne mogu sve da stignu pa rade po prioritetima. Pravimo prioritete, ne možemo svugde da stignemo, pogotovo ovako kad se desi da je to za vikend, jer dosta imamo radnika koji putuju. Onda ove što su u gradu, njih angažujemo, onda napravimo prioritete uži centar grada, naše građana ima, danas ćemo da se širimo dalje. Ovo smo završili, danas ćemo da idemo u naselja, prioritet je Kolubara 2. U toku zime, koliko ekipa možete da uvek organizujete? A mi sve više imamo problema, zato toku ste da je ova zabrana zapošljavanja, puno nas omela, da nema zabrane zapošljavanja, mi bi mogli da pokrijemo kompletan grad, normalno, sukcesivno kako planiramo. Zabrana zapošljavanja sad utiče tako da mi nemamo dovoljan broj ekipa, ali ovaj sneg nije bio opasan. Ako bi bio sneg koji bi iz dana u dan padao, onda bi malo nam to omelo. Ali tako je kako, to je uvijek jedna okolnost. Odlukom je predviđeno da se sneg kao i ogrev moraju sa javne površine ukloniti odmah ili u roku od 24 sata. I tu smo tolerantni, moram priznati. Naš manir je negde ovde u gradu da je komšija prosto boli, da prijavi komšiju i da smetaju mu tuđa drva i tako dalje. Nekad je to objektivno,
smetnja ili za parkiranje, za prolaz pešaka i tako dalje, poslušaju ljudi, dovoljno je da prođe sa opomenom, uklone to u propisanom tom roku i ne dođe do kazne. Ukoliko se odluka ne poštuje, zaprećene su kazne od 5.000 za fizička lica i 50.000 za pravna. To je vrlo malo i zanemarljiv jedan broj, tako da ne bih ni igrala se sad sa brojkama. Budemo uporniji na tom opominjanju i upozoravanju i mislim da daje efekte. Ima puno i starih i bolesnih ljudi, tu smo i mi kao komunalna policija, ja kažem, uvek smo na raspolaganju, čak i kada ljudi ne mogu da, na primjer, istaknu upozorenje na opasnost od pada ledenica, pa da pripomognemo. Imamo naše trake za obeležavanje, obeležit ćemo mi, pomoći ćemo. Zaista je nezgodno ako imate dvoje starih u nekoj kući, da se sad očekuje od njih da oni uzmu lopatu i uklone taj sneg odatle. Dakle, tu smo makar i za te i fizičke te poslove.